Direktorka Agencije za bezbednost saobraćaja Jasmina Milošević izjavila je da je u Srbiji 2018. godine zabeležen trend smanjenja broja saobraćajnih nezgoda, kao i broja povređenih i poginulih. U toku godine je, uprkos teškim nezgodama koje su se desile poslednjih dana, smanjen broj povređenih osoba u saobraćaju za skoro 1000 nego u istom periodu 2017. godine, a manje je bilo i poginulih osoba i manje saobraćajnih nezgoda. Ono što mogu da kažem sa sigurnošću, to je neki trend koji, bez obzira na sve ove saobraćajne nezgode koje su se desile poslednjih dana, a uspostavljen je trend smanjenja broja i poginulih i povređenih lica. I dalje imamo manji broj povređenih lica, gotovo 1000 manje nego prošle godine u isto vreme, i dalje imamo manji broj poginulih nego u isto vreme prošle godine. Jedino nisam sigurna oko broja saobraćajnih nezgoda, do skoro ih je bilo manje nego u istom periodu prethodne godine, ali neke tačne rezultate vezano za celu godinu tek možemo znati negde u januaru mesecu. Ono što je bitno, želim da istaknem kao jedno od velikih uspeha Agencije za bezbednost saobraćaja, koja je zajedno uradila sa lokalnim savetima za bezbednost, a to je da, mereći indikatore bezbednosti u saobraćaju, došli smo do zaključka da nam je korišćenje dečijih sigurnosnih sistema, mislim na dečije autosedišta i uopšte na pravilno prevoženje dece, sa 33% skočilo na 59%. Naime, sama agencija je više od 2000 autosedišta podelila roditeljima, zatim je dodatno stimulisala lokalne samouprave, zapravo njihove lokalne savete za bezbednost, da se oni priključe nama, i vidite da za godinu dana vi imate da gotovo za više nego duplo se poveća upotreba dečijih zaštitnih sistema. U toku ove godine beležimo gotovo istorijsko smanjenje stradanja dvotočkaša motorizovanih. Mislim i na mopediste i na motoriste, zapravo motocikliste i bicikliste. Imamo oko 20% je manje i poginulih i povređenih mopedista i motociklista i 18% manje povređenih biciklista. Beležimo smanjen broj stradanja kada su u pitanju i vozači i putnici u putničkim vozilima za gotovo 14%, i govorim znači o trendu koji je trenutno, gde nije zaključeno sa celom godinom do kraja, gde beležimo i smanjenje stradanja traktorista, i ono što je najbitnije, za sada je 11% manje i poginuli i povređene dece u odnosu na prethodnu godinu. Ako mislim konkretno, deca nam i dalje najviše stradaju u svojstvu putnika, šta to znači da ih roditelji pravilno ne prevoze, i svaku priliku koristim da apelujem na roditelje da shvate da su oni uzor u pravilnom i bezbednom ponašanju svom detetu i da ne postoji ni jedna druga institucija koja može uraditi ono što prvo oni mogu uraditi za svoje dete. Na pitanje o teškoj saobraćajnoj nesreći koja se nedavno dogodila kod Niša, Milošević je rekla da nema sve podatke i da se sada nadležni organi time bave. Agencija je radila istraživanje po pitanju ponašanja učesnika u saobraćaju na pružnim prelazima, a rezultati su pokazali da u skoro 90% slučajeva ostali učesnici u saobraćaju stvaraju rizik za nezgodu, vozači drumskih vozila, pešaci, biciklisti i motociklisti. Videvši to, mi smo upravo završili pre nedelju dana našu veliku kampanju koju smo radili na 40 putno-pružnih prelaza, gde smo želi da direktno komuniciramo sa svim učesnicima u saobraćaju, jer trebaju da znaju da ukoliko oni imaju rizično ponašanje u saobraćaju, samim tim povećavaju i rizik nastanka saobraćajne nezgode. Ne zaboravite da je ovo vreme kada su česte pojave led, magla, poledica, gde je neophodan poseban oprez, jer rizik od nastanka saobraćajnih nezgoda se naravno povećava sa pogoršanjem vremenskih uslova. Na skupu je istaknuto da je svaka peta osoba poginula u saobraćaju mlada osoba i čak svaka treća povređena, kao i da je alkohol najčešći uzrok svih nesreća.